Velike vrućine smanjuju pažnju vozača, a povećavaju umor. Nedovoljno unošenje vode po vrućini za vozača je opasnije od vožnje pod uticajem alkohola. Neodgovarajuća temperatura u vozilu, bilo da je mnogo toplo ili hladno, ima isti efekat kada je neko popio i 3 ili 4 piva. Je li teško voziti? Nije, odlično. Naviknuo sam na vrućine. Juče sam došao sa godišnjeg, sa letovanja. Više tečnosti i spavanje. Odlično, klima radi, to je to. Upalimo klimu, ne vozimo daleko. Neispravnosti kočijenog sistema, izduvnih gasova i svetlosne signalizacije s druge strane važe kao najčešći tehnički problemi vozila. Leto je period godine kada je na putevima znatno više biciklista i motociklista, pa o njima treba povesti posebnu pažnju. Vozači kad imaju dug period putovanja, umor je taj koji im najčešće predstavlja problem. Dakle, vozači često nisu u mogućnosti da kontrolišu svoje kretanje, često su i pospani i ne prave pauze kako ih mi često savjetujemo i zbog toga dolazi do pada koncentracije. Pored toga, evo sad za vikend, kao što ste rekli, imali smo situaciju da je biciklistkinja nastradala zbog nepažnje vozača. Poslednje 3 godine tokom jula, avgusta i septembra nastradalo je 558 osoba u saobraćajnim nezgodama u našoj zemlji, a upravo ova 3 meseca važe i kao najrizičniji po bezbednost učesnika. Obim saobraćaja, sa jedne strane, sa druge strane, a vi sad imate mnogo veći broj putnika vozilo nego inače. Dakle, ovaj period kada cele porodice idu na putovanja i kada se sudare 2 automobila, nećete imati 2 ili 3 povređena, nego ćete imati 7 ili 8 povređenih. Zbog toga su jul i avgust najkrvaviji meseci. Takođe, ne smemo zaboraviti tranzit. Dakle, veliki broj vozila i zapadne Evrope u Malu Aziju i obrnuto. Oni takođe utiču na našu statistiku. Preporuka je da se klima u autu podesi na temperaturu nižu za 5 do 10 stepeni od spoljašnje ili usmeriti vazduh prema bočnim staklima. I neizostavan savet, naspavajte se pre nego što sednete za volan i krenite na put. U Sremu je u junu i julu ove godine zabeleženo 11% manje saobraćajnih nezgoda u odnosu na isti period prošle godine, dok je slučaj sa Starom Pazovom za 34% manje saobraćajnih nezgoda. Ove godine u junu i julu u Staroj Pazovi zabeleženo je 25 saobraćajnih nezgoda.